sveg srca zahvalim igumanije Praksiji, starešini Jelisaveti, ocu Davidu, svim sestrama, svim saslužiteljima, braći sveštenicima i monasima i svima vama, braću i sestre, koji ste danas došli da proslavimo svetoga oca našega Nikolaja, arhijepiskopa Miralikijskog čudotvorca. Da proslavimo onoga koga je Bog proslavio, da proslavimo onoga koji se za nas moli uvek pred prestolom Božim i onako kako mi budemo poštovali njega, tako će on nas uslišati i čuti i prezentovati pred presto Boži. Ja se posebno radujem zato što sam još kao mali dečki dolazio u ovaj manastir gde su bile moje sestre i uživao zaista u svakoj svetoj liturgiji, uživao u ovom manastirskom duhovnom životu i pošto sam otišao daleko, poslao do otačbine, evo opet Bog i sveti Nikolaj, moja krsna slava i mnogi naš, blagoslovio me da budem danas i ova braća sveštenici, prosto me natraže da ja načelstvujem, a u stvari to je mnogo pristojnije da bude neko od monaha, jer je ovo manastir. Zato hvala, braćo, za takvu dobru i divnu i lepu ponudu da budem ja onaj koji će danas načelstvovati. A sveti Nikolaj, njegove svete mošti, vi znate, se nalaze u gradu Bariju u Italiji. One su prenijete u jednom momentu kada je zapretila bila opasnost od Agarijana i odnete tamo i tamo počivaju. Ja sam imao sreću i zadovoljstvo da sam otišao jednom sa svojim prijateljima da se poklonim tamo moštima i grobu svetoga oca našega Nikolaja, kome, što bi rekli Hercegovci, za svetog Vasila Osoškog neka mu je slava i milost. Zaista, ono što je sveti Nikolaj u hrišćanstvu, to je neiskazano, jer on je se borio za čistotu pravoslavlja. Vi verovatno, ako ste čitali njegov život, vi ste videli koliko je on revnovao za Boga, za Hrista, za Carstvo nebesko. I danas u ovome manastiru svetoga Nikolaja, ovome manastiru koji kad uđete u njega, prosto ulazite dolje, niže u zemlju, pa sam neki dan razmišljao kad sam vidio jednu crkvicu koja je isto tako dole, ja mislim čak da je ovaj manastir i stariji nego što su kazali oni koji se bave tim. Jer obično te crkvice kad se ulazi dole unutra, one su dosta stare. Možda su mnogo starije nego što se opisuju. Ali šta je važno? Važno je da mi dolazimo ovde, a važno je da imamo sestre koje održavaju ovu svetinju. Sveti Varsanufije je rekao, Bog je svetlost angelima, angeli su svetlost monasima, a monasi su svetlost svetu. I zato manastiri su uvek bili svetiljke koje su svetlile u najtamnije vreme po srpski narod. Onda, kada su nas Turci tlačili, kada su želeli da nas izbrišu sa lica zemlje, manastiri i monasi u njima, ne samo svojom smelošću, nego i svojim molitvama, održavali su ove svetinje i održavali narod srpski u veri i pobožnosti.
da nije bilo ni Bog sveti zna šta bi mi danas bili i ko, u šta bi verovali, da li bi uopšte verovali. A ovako imamo da zahvalimo baš monasima i manastirima što smo očuvali pravu veru Gospoda Hrista, što smo ostali verni sledbenici Gospoda našega i Svetoga Save. I neka bude sa srećom i sa Božjim blagoslovom ova današnja slava. Neka Gospod Bog blagoslovi naše sestre u ovom manastiru. Neka blagoslovi sve monake i monakinje svuda, širom sveta gde se pravoslavlje pronosi i gde se Bog poštuje. I neka Sveti Nikolaj, milikijski čudotvorac, sačuva nas od svih nevolja i nedaća koje mogu naići na srpski narod, a to se može dogoditi svakoga momenta i svakoga dana, ali sa verom u Boga, sa verom u njegove svetitelje, istrajali smo, izdržali smo, istrajećemo, izdržaćemo i Bog će nam biti onaj koji će nas primiti u svoje naručje i zahvaliti za čuvanje onoga što nam je on ostavio i za povesti i molitava i njegovog blagoslova i svega ostaloga. Sveti Nikolaje, arhijepiskopi i relikvijski čudotvorče, moli Boga za nas. Još jednom srećna slava i Bog vas blagoslovi.